Želela bih svima da se zahvalim što su večeras došli i podržali nas u ovim našim naporima da pokažemo šta to deca sa autizmom sve mogu. Naše udruženje postoji već evo 17. godinu, ono na što smo se bazirali jeste upravo to, da podržimo decu, roditelje, porodicu i da našu decu uključimo u lokalnu zajednicu i da ukažemo na minimalnost, maltene i nepostojanje razlike između dece iz spektra autizma i neurotipične populacije. Želim da se zahvalim na toplom prijemu, prvo galeriji Čedomir Krstić i direktorki Radmili, koja nam je pružila priliku da se ovde pojavimo, prikažemo i pokažemo. Isto tako, zahvaljujem se celom gradu Pirotu na toplom prijemu, gde god smo danas došli i šta god smo videli, osetili smo toplinu. Danas smo imali aktivnosti, stupili smo u kontakt sa vašim udruženjem NRL iz Pirota, gde smo bili toplo dočekani u njihovim prostorijama. Oni se sele i ja se jako radujem tome što će dobiti veliki i adekvatan prostor i od srca ih podržavam u tome. Isto tako toplo se zahvaljujem i sportskom centru koji nas je primio na bazen zajedno sa našim novim drugarima iz Pirota, gde smo imali vrlo lepo druženje. Zahvalila bi se i vašoj velikoj društveno odgovornoj organizaciji Tigar Tires, koji su nas podržali i omogućili sa kupovinom naših slika, odnosno kupovinom slika omogućili su nam da delimično pokrijemo troškove i dođemo ovde u vaš grad i predstavimo se. Hvala vam lepo.